Došli još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1413. druženje po redu. Za sam početak jedna lepa numera, izvodi je se Vaha, a ona nosi naziv Ja sam vatra, gasi me. Kao što sam najavila, smestili smo se mi u studiju Mileta Basta da započinjemo i zvuk južnog vetra. Pre nego što ugostimo i njega, to je još jedna lepa pesma, nosi naziv Kralj, a izvodi je Lile. Dakle, gledaci, kao što sam najavila, pridruži nam se sada i Mile Bas. Mile, dobar dan. Zdravo. Da li ste vi danas spremni za naša pitanja? Da, sav se tresem. Da krenemo mi od Elvira Skalića. Kaže, pozdrav za Draganu i Mileta. Pitanje za Mileta, da li je čuo da je Kemal bolestan i da je otkazao nastupe i da li se čuo sa njim i o čemu se radi? Pa čuli smo se koliko, ja mislim, prošle nedelje, pre desetak dana, sve je živ i zdrav. Znači nije bolestan? Pa ne znam, ja sam sad video pitanje, pa ću proveriti kasnije, ću zvati. Da dobijemo iz prve ruke informacije. Pa da. Ruki kaže, pozdrav Miletu i Dragani, nadam se da ćete pročitati napokon moje pitanje, ponovit ću za to, zašto samo Luis snimio dva albuma u najvećem usponu petorke, jel drugi nisu imali pristupa, da li se slaže Mile da je album Evo me opet dolazim od Luisa nešto najbolje od južnog vetra? Slažem se. A što samo dve, pa nisu svi bili da Luis je u odnosu na petorku prodavao mnogo manji tiraž je imao i ja sam želeo i insistirao da se snimi sa njim, jer mi smo, Luis i ja smo bili, ja njega znam kad je bio u šestom razu osnovne škole, mislim. I celo života smo bili u nekako u kontaktu i u Nišu dok je studirao muzičku akademiju i kasnije i ovdje u Beogradu. Prvu pesmu koju snimio je bila moja pesma u studiju. I ja sam želeo da mu učinim tako da je snimio ta dva albuma. A neki drugi nisu želeli. Dobro. Lazo Đurđević kaže, pozdrav Dragana za tebe i Mileta. Za Mileta jedno pitanje. Da li postoji pesma koju je neki pevač ili pevačica snimila sa južnim vetrom, a da nikada nije objavljena? Da. Ali neću imena da iznosim, nema razloga. Pevač ili pevačica? I pevačica i pevač. Dobro. Članovi su bili južnog vetra? Ne. Dobro. Nema labavo, kaže. Labavo, dobro. Veliki pozdrav iz Sarajeva za najvećeg maga muzike sa ovih prostora Mileta Basa. Također, pozdravi za dragu voditeljicu. Pitanje, posle dugo godina ponovo se počinje održavati festival narodne muzike na Iliđi. Kako je Miletovo mišljenje o tom festivalu i može li nama mlađima makar malo dočarati šta je taj festival predstavljao ranije u nekim sretnim vremenima? Sve najbolje ekipi južnog vetra. Pa festival Iliđa, ja mislim da je možda što se tiče narodne muzike i najbolji festival bio. Mnogo je tu hitova rođeno, oni narodnjačkih, pravno komponovanih. Mnogo je pevački zvezda tu rođena. Recimo, Cecin prvi uspeh je vežan, Cvetak za novetak, to je rođeno na Iliđi, ja mislim da je i pobedila, sa 13 godina. Dakle, ja nisam festivalski autor i tako dalje. Na vrlo malo festivala sam učestvovao, zato što ne verujem u sudije, ne u ono... Da li mislite da pesma možda postane velik hit, čak i da ne pobedi, ili čak i da prođe nezapaženo u tom momentu na festivalu? Čak je to pravilo da je tako. Jer žiri, ono što žiri izabere ili neki muzički urednik,
to sam prošli put rekao, valjda, to narod bre ne voli. Narod ima svoj ukus i to je ne... Međutim, upravo zbog takvih stvari, svega i svačega, ja nisam voleo da učestvujem na festivalima. Ali čini mi se naši pevači vole festivale? Pogotovo ako imaju po jednu pesmu sačuvanu negde, da im je to idealna prilika da je promovišu. To je odličan način za promociju pevača. Meni to nije bilo potrebno, stvarno. Završio sam. Pre, dobro. Juždovetrovac Plus kaže: Mile, hvala na odgovoru, kao i uvek osvetlaš obraz. Spot mi je suze naterao na oči, naježio sam se, hvala ti što nam duše činiš bogatim svojim radom i činiš nam sretnim. Živi i zdrav bio. Govori o Kitićevom spotu. Pa eto, našao se to. Ja sam pokušavao da, ne samo za taj spot, nego i za još neke druge, da se setim zašto to nije... Ja mislim da je kod Kitića bilo to da, kad smo došli sa snimanja, da neka faza na kameri ili na uređaju, šta je, znam, nemam pojma, nije ono, i sve je snimljeno crno-belo. I tako je to ostali posle koliko, 36 godina se napravi spot koji je više dokumentarnog tipa nego spot. Nema da šljašti, da blješti, samo ima dobru pesmu. Dovoljno. Pa to je problem. Elvir Gafurović kaže: pozdrav za Draganu i Mileta. Nije mi jasno što Mile kaže da Radio Sarajevo nije emitovalo Južni vetar. Ja sam lično slušao na radiju Jedan, ako sam lepo rekla. To jeste Radio Sarajevo, Mile Ćitić, Hej živote, hej sudbino, Luis, Obriši suze, Sinan, Bogatstvo je ljubav, Kemal, Šta mi to rade, ne, i tako ne, dalje. Možda sam se pogrešno izrazio ili nisam mislio na Radio Sarajevo, na televiziju Sarajevo. Aha. To je nešto sasvim drugo. Tamo je godinama bila urednica ona Erna Perić. Ništa što je dolazilo iz Beograda ona nije želela da prihvati da ide u program, pogotovo Južni vetar. A kasnije kad je krenuo rat, ona je došla u Beograd, onda nije ništa što je dolazilo iz Sarajeva htela da pusti na tele. Mislim, tu ne treba nikakav komentar o kakvim se to urednicima i ljudima radi. Mislim, nema tu komentara. Sve je tu vrlo jasno. Odvratno, ali dobro. Aleksandar kaže: pozdrav za prelepu Draganu i šarmantnog maestra Mileta. Imam pitanje, koja je godina bila najisplativija što se tiče prodatih albuma Južnog vetra? 85. ili 86. ili pak neka treća? I da li se u budućnosti može očekivati neka pesma i obnova saradnje sa Šerifom? Pa ne znam, ne verujem, jer ja sam već praktično prestao s pevačima da radim. Možda se desi, sve moguće u životu. A najuspešnija godina, pa ne bih izdvojio ni jednu godinu posebno, pogotovo i sad, ove zadnje godine. Najstrašnije vreme je bilo 90-ih godina. Nama je bilo sve uništeno, ne samo nam u Srbiji, nego i šire, mislim, i u Bosni i tako da. Dakle, sve nam je, bivši nam predsednik, sad ga vraćaju, zakatančio, nijednu fabriku nismo imali da rade, niko nije imao para ni za šta. Samo na ulici si mogao da kupiš samo pirateriju, ništa drugo i tako dalje. Međutim, ta mračna vremena su prošla i polako se... Ceo svet se vraća, mislim na svet, mislim na naš mikrosvet ovde, naš region, Balkan, tako dalje, se polako vraća u normalu. Dragan Milivojević kaže: mišljenje o sada već pokojnom pevaču Draganu Miladinoviću, Čukiju, dobro, koji je snimio jedan album za Juve Commerce 93. godine. Pa Čuki je bio dobar narodnjak pevač. Dolazio je jako često, vole da dođe, on je živeo u Požarevcu. Bio onako da ispriča i štoseve i tako dalje. Mi smo mu za njegove neke pesme, nisam ja radio s njim, ali što je snimao tamo, mi smo mu radili i spotove za neke pesme. Tako. Šta možete reći o već čuvenoj Zorici Junior, koja je takođe snimila album za Juve Commerce 93. Pa ne mogu ništa, ja nju nisam upoznao, ona je bila dete tada, ne znam koji je donor, ne mogu da se setim
ko je donao na izdavanje, da li njeni roditelj ili kompozitor, nemam pojma. Mislim da je Kovačević bio, ne znam, ne mogu se setiti. I treće pitanje od Dragana kaže, mišljenje o još jednom pevaču koji je snimao za Juvel Komerci, Miroslavu Mići Demiroviću, koji je prvi snimio pesmu Seti me se jednog dana. Dobar pevač, šteta što nije napravio neku karijeru, imao je sve preduslove, međutim ne vredi, ili si u Beogradu, ili u Sarajevu, ili u Zagrebu, ili nisi nigde. A on je ostao u Nišu i nije mogao iz Niša da napravi ništa. Ivan kaže, veliki pozdrav, pitanje za Mileta, kako je nekada, kako danas gleda na optužbe da je islamizirao našu muziku i u kakvim je sada odnosima sa Kitićem i kada će biti put u legendu o njemu? Pa s Kitićem, ajde pozadi što se kaže, s Kitićem sam se prvi put video posle 25 godina kao svedok je došao. Izvanredno se pokazao, stvarno ja sam mu zahvalan na tome. Treba se vidimo na nekom ručku, ne mogu ništa o njemu pričam pošto ne znam ništa šta, kako, gde. A šta je bilo pre toga? Kako ste nekada gledali, kako danas na optužbe da ste islamizirali našu muziku? Ma, nije stvar o tom, gledam kao budalaštinu. Mi smo mnogo bliži istočnjačkom, da se precizno izrazim, mentalitetu, neko zapadnjačko. To što neki hoće da pevaju kao Englezi, kao Amerikanci, to je sasvim u redu. Balkan je nešto sasvim drugo. Ko to ne shvata, ja tu nisam kriv. A baš me briga. Nekada sam bio, u ono vreme kad je to krenulo, nije bilo baš prijatno biti u mojoj koži. Povremeno sam bio zabrinut za svoju bezbednost, ali sve je to prošlo, jer to su obične budalaštine. Eto tako da se izrazi. I Mile, da polako prevedemo mi kraj ovaj naš razgovor. Raspričala si se, brate. Kaže Elko Music, pozdrav. Mile, imam pitanje, da li je 80. godina korišćen mikrofon, treba mi pomoć sada? Rode. NT1. E sad vidiš, ne mogu da odgovorim tačno. Ja mislim da taj mikrofon nije postojao u to vreme, ali nisam siguran. Proverit će. Pa javljam. To ne mogu da proveri, ne proveri on sam. Hvala puno, Milan, izvojno vremenu. Ćao.